Gde je? Pod strep, na strevu ovamo možda bude. Imaš sa strana kovane daske od ozdo. Na streje, tu. Pa ubaci ko može. Tobi, dajmo tamo, bliži si. Samo terijerovati. Sad ću samo da isteram prvo. Tu. Nemoj da pucite na krov, slučajno. Tu. Pazite sad. Eto gore, Tobi! Na šljivu! Šta mi? To, lutko! Ajde! Ajde. To mrkonja.